Dobar dan svima, ja sam Katarina i želim da vam poželim dobrodošlicu u restoran Buda Bar Beograd. Danas ću vam pričati nešto više o našem izboru nargila, o duvanu u kome možete uživati kod nas, kao i o samim aparatima. Prvo bih želela da vam predstavim naše standardne, odnosno klasične nargile. To su ove ovde, modela Aladin i Amy Deluxe. Za njih koristimo naš duvan iz kolekcije GBR. U pitanju je turski duvan koji je odnedavno na tržištu, voćkastih osvežavajućih nota koje su idealne za ovo letnje vreme i za osveženje. U ponudi imamo više različitih ukusa. U ponudi nam je kalista od raznih bobica šumskih, najviše pretežno crvenih, jako veselih i blagih nota, idealan za letnje vreme, idealan za ljubitelje voćnih ukusa. Zatim imamo Baku Night, naš fan favorite i naš najbolje prodavani ukus, koji je dosta bogat, takođe od voća crvenog, znači to su jagode, to su maline, to su borovnice koje mu daju svežinu i punoću. Zatim imamo Istanbul Night, koji je pravljen od ribizle. Veoma specifičan ukus, veoma lep, sa dodatkom mente. Nakon toga imamo Blueberry Mint, kao što i samo ime kaže, to je omiljena borovnica sa mentom, koja je jako lepog ukusa, takođe jedan od najvećih, najbolje prodavanih, najlepših favorita naših. Zatim klasika Ice Green Apple od mente i jabuke, nešto što je tradicija i što je standard, što svi koji konzumiraju nargilu znaju. Zatim imamo Gum Peach, moj lični favorit, idealan i za leto, i za zimu, za svaki mogući trenutak. Zatim imamo Fresh Mango Mix, takođe veoma osvežavajući. I na kraju slatka lubenica sa dodatkom mente. Odnedavno kod nas u ponudi takođe imamo i premium aparate nargila, koje smo poručili od Šiša Originala, proizvođača iz Češke. Po čemu se razlikuje ova nargila? Nju odlikuje izuzetno visok kvalitet porcelanske glave, kristalno staklo od kojeg je izrađena vaza i metalni unutrašnji delovi od nerđajućeg čelika. Za naše premium nargile koristimo i drugačiji duvan. Tu ubrajamo duvan Dark Side od ruskog proizvođača, koji je za malo iskusnije uživaoce nargile. Ovaj duvan odlikuje izuzetno gust i jak miris i ukus, pravi se od neopranih listova duvana i pruža veoma bogat ukus u kojem uživaju oni koji takođe uživaju i u tompusima i koji vole osjećaj moći i bogatstva. Kada pričamo o ruskom duvanu Dark Side, kod nas u ponudi možete naći ukus Coca-Cola, koji je kao kada sednete leti u neku baštu, uzmete čašu Coca-Cole sa kriškom limuna, zatim banana papa, koja ima ukus tropske zrele banane i na kraju Wild Forest od šumskih voćkica, koji ima veliki intenzitet, jako gust dim i generalno za baš velike uživaoce punog ukusa.